što se tiče Pirota, pošto je tu bila najveći akcident, to je na kraju, nažalost, bilo i smrtnog slučaja, dva smrtna slučaja, istragu radi tužilaštvo i Ministarstvo građevinarstva saobraćaja, komisija koju sam ja formirao, završila je svoj posao. Dostavili smo, nisam siguran, ali u svakom slučaju, nismo, dostavit ćemo naš kompletan izveštaj tužilaštvu. Tužilaštvo je preuzelo tu istragu i on treba da donese odluku da li je tu neko odgovoran ili nije. U svakom slučaju, sve što smo utvrdili, mi dajemo tužilaštvu i tužilaštvo će to proceniti.